Šta streamujem kad me gleda 20 ljudi? Bi ti streamuo? Daj, nemoj lagat, trole, molim te, znači. 200 ljudi su te gledali, čuti satnice. Neće se svađati, Maki, ja sam s tobom. Ja sam isto negdje bio ušao i vidio sam da te gleda 200 ljudi. Da. Dobro, uđi u grupu, idi vidi, ajde. Poslam sliku. Kakvu grupu? Uđi u našu grupu. A ne mogu. Vidio sam da te je gledalo 200 ljudi. Molim? Vidio sam da te bilo jednom gledalo 200 ljudi. To... Eto. Bit će sutra bolje. Priču, posle Maki, što bre, to imamo neku novu ideju, Maki. A sad ću ti da kažeš, što... neaktivan si, Buraz, neaktivan. Kako sam neaktivan? Neaktivan si, nema te po 3 mjeseca, Buraz. I gubiš se, upališ se jednom godišnju. Gle ovo. I čudiš se što je 20 ljudi, nije bitno što je 20 ljudi, moraš 3. Ali, evo ti, slušaj ovo. On misli, ja mu pričam Ilija od ljubomora. I mene, Ilija, jer sam ti se žalio gledali 50 ljudi. Ma nije. A cijelo vrijeme aktivan sam, jer sam ti rekao me gledaju 50 ljudi. Mnogo se dereš, Maki. Slušaj ovo. Nemoj da me... Gle, pa daj mi da kažem. Kažeš, neaktivan sam. Pre jedan dan, pre dva dana, pre tri dana, pre četiri dana, pre četiri dana, pre tri dana, pre pet dana, pre šest dana, pre jedna nedelja, pre jedna nedelja, pre jedna nedelja, pre dve nedelja. Ali nisu ljudi navikli da si tu, Buraz. Nema te. Previše vremena te nema. Nekako nisi tu, Buraz. Ostani, radi tak kak sad radiš i vidit ćeš da će bit. Relax, bro. What the fuck, man? Ma neću...